da li ti možeš da proceniš, Sale, da li ja imam veliki nos? Po mom govoru. Pazi šta ćeš reći. Pazi šta ćeš reći. Ja možem se smijati tako. Nije ni moj manji. Okej, druže moj. Ćao, sreće da se menjamo. Otkud si Sale došao na ideju da napraviš ovakav CD, da uzmeš neke legendarne hitove etno muzike i da to malo ti Pa znaš šta, imao sam ja to u glavi još pre neki par godina, ali nisam nekako žurio s tim. Ja sam te pesme pevao na raznim feštama nekim i sa mojim dragim prijateljima i sa... Nekako, najviše me postakao Boba Živojinović, on je voleo ove makedonske pesme i to, ono, to smo malo za svoju dušu pevali. Onda sam ja i hteo da snimim takav jedan album, ali nisam nekako hteo da žurim. Međutim, otišao sam u Stuttgart, čovjek koji je zajedno sa mnom, jer nas dvojica smo nosioci ovog albuma, on se zove Toni Lasan. Ja sam njemu to ispričao da bi radio možda za RTS ili snimao. I rekao sam koje pesme otprilike hoću. Kaže, ajde uradim na demo snimak, zajedi, na primjer, ako hoćeš, pa uradi neki demo, pa ako se to tebi svidi, da mi to snimimo. Ajde. I nisam ja to nešto ni pridavao, nešto značaj, ja se vratio za Beograd. Prošlo je nekoliko meseci, ja sam opet otišao za Stuttgart, on je napravio taj snimak, zajedi. Maltene napravio je tako da je zvučalo kao sadašnji aranžman koji smo uradili. I onda sam rešio da snimim takav album. Svaka čast. Pesama, mislim da smo napravili... Mislim da smo napravili pravi potez, ja sam ponosan na ovo što sam uradio. Svaka ti čast. Prego što dodelimo nagradu, to je putovanje, da se spremimo još nekog da obradimo iz publike. Imam 5 kretenskih pitanja za tebe. Mislim, kretenskih, uslovno rečeno. Prvi pitanje je broj 1. Da li nekad pomisliš da si Dejan? Ne, sad si dobro rekao. Imam nekad, da li neko pomisli da sam Dejan? Da. Imam neki ljudi, pogotovo kad se upoznajem, i on kaže da, zdravo, ja sam Dejan. Ja malo da kažem, imenjače... Dobro, ja sam pričao, neću spodanjem u prvoj sezoni, ono legendarnu priču za Sašu i Dejana na parkingu kod jednog splava, neću se ponavljati. Dobro, da li ti možeš da čuješ šta ja mislim? Pitanje broj 2. Mogu. To mi se nisi nadao. Sale, majke mi nisam je gledao kad se preslačila, nije to, to je laž. To je laž. Koji pevač najgore peva? Onaj koji ne zna. A, ili ima neko ko ne zna, koga bi izdvojio? Kod? Sve Flamingo sa normom. To je projekat. Ja se slažem da je najbolje pevao Oskara, ali ko najgore peva? Tačno, eto, konačno. To je stravično tužan odgovor, nema veze. Saša, jel nama treba Evropska unija? Pitanje broj 4. Treba nam? Treba. Treba Evropska unija? Pa. Bravo, Sale! Da? Znaš šta, mi smo evropski ljudi široki shvatanja. Tačno, vidimo što jes, jes. I pamtiš li snove? Da. Može da se setiš? Pa ono, nešto, u zadnje vreme nešto... Nemam nešto mnogo vremena, ali da se sećam, ali da sanjem. Stop, nemaš vremena da sanjem, svoj dobar odgovor, nemam vremena da sanjem. Savršeno. Pa i nema. Rado, da li ti sanjaš u boji ili crno-belo? Da li imaš nekad seksi snove? Imaš, nemaš? Sanjam u boji, da. Da. Reci mi ti, Milan, ko spava na kojoj strani kreveta? Ti, Ognjene, odmah ulete u krevet, čoveč. Paš, mislim, to je... Zato su dotakli snova, pa zato. Ulete mi u krevet, ovaj. Pa ne mogu, Milan je tu, pa... Spavamo na sredini. Na sredini? Jel spavate zagrljeni ili odvojeni? Pa, mislim, pre svega mi ne živimo zajedno. Mislim, pitanje je na mestu, da. A ne živite zajedno? Ne, stvarno. To nisam znao. A spavate ponekad. Spavate ponekad zajedno. Pa, da. Dobro, a planirate možda život zajedno? Zajednički život? Pa opet kažem, to je odgovor, negde sam ti odgovorila malo. Dobro, jesi, to je tačno.